Od kada je na vlasti, Srpska napredna stranka rešila jedan veliki problem Omoljčana, a to je pitanje izgradnje kanalizacije u ovom naseljenom mestu. Istakao je Željko Sušec, predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke. Projekti koji su bili kočeni lošom administracijom i uskim grlom u komunikaciji je rešeno 2013. godine. Svedoci smo da je pre nešto manje od mesec dana završena je sva ta administrativna papirologija koja je kočila gotovo blizu jedne decenije Omoljicu da jednostavno uđe u 21. vek, iako već živimo u 21. veku i jednostavno ovo je od velikog značaja za Omoljčane, jer od jeseni već očekujemo da će se početi sa prvim radovima izgradnje kanalizacione mreže. Normalno postoji još projekata dosta u mesnoj zajednici Omoljice, u naseljenom mestu, gde je Srpska napredna stranka ima jasan cilj, jasan program, šta je to potrebno da se pospeši život Omoljčana i jednostavno pozivamo zato sve Omoljčane da 26. jula izađu na izbore za savet mesne zajednice i da podrže kandidate Srpske napredne stranke. Krajem jula očekujemo da se raspiše tender za izvođenje radova na izgradnji kanalizacione mreže, rekao je Đuro Topalović, predsednik mesnog odbora Srpske napredne stranke u Omoljici. Što se tiče same trase, početka kanalizacije, krenut će iz Karađorđeve ulice, nastavit će se ulici Branislava Nušića, iz Branislava Nušića Vuka Karadžića, gde bi pored groblja i starog mlina ušla u glavnu ulicu Patrijaha Arsenija Čarnovića. To je neka dužina od 1200 metara. Mi smo konkurisali preko grada Pančeva, mesna zajednica preko grada Pančeva koja konkurisala je u Pokrajinskom fondu za kapitalnu izgradnju, gde smo odobrili 20 miliona. Od tih 20 miliona 20% daje učešće grad Pančeva, ostalih 16 miliona dobijemo od fonda za kapitalnu izgradnju. Kako ističu i Željko Sušec i Đura Topalović, radovi na izgradnji kanalizacione mreže trebalo bi da počnu sredinom septembra.